Danas imamo troje divnih gostiju. Ne zna se ko je zanimljiviji. Ja bi se njih svašta pitao, ali prosto ne mogu da se odlučim koga ću prvog. Ja ću da ih pustim, evo, neću vam se mešati. Hvala vam puno što ste došli. Ne treba vas posebno predstavljati. Ajde da krenem od gospođe Marije. Današnja tema bit će tumori, pošto je to nešto što stvarno sve nas jako muči. Živimo u pandemiji tumora, doktor Milorad i ja smo pričali u jednoj emisiji i nadam se da ćemo raditi još o tome. Sticajem nesretnih okolnosti, danas se malo priča o tome. Marija, kao žena koja zna, Marija, kažite nam, prema vašim saznanjima, koliko procenata ljudi ili koliko je u stvari veliki problem ta epidemija tumora u svetu, a i naravno kod nas? Ne znam tačno koja je statistika, ali ja mislim da smo već blizu svaka druga, treća osoba da ima tumor i rak. Ja sam tokom prevođenja došla do više lekara i oni su mi bili najmerodavniji, to su bili lekari koji su bolovali od raka ili su imali tumor. Njihove kolege su ih poslali kući da umru i oni su rešili da pokušaju sami da pronađu lek. Jer su, nisu mogli da veruju da, dobro, medicina nije mogla da im pomogne, ali smatrali su da možda ipak postoji način da sebi pomognu. Isto su krenuli da istražuju preko interneta i sve te prevedene lekare sam prevela sa njihovim iskustvima i njihovim objašnjenjima i njihovim protokolima, gde oni kažu da jednostavno rak ćelije, mi su stvari svi rađamo sa njima i sa njima umiremo, znači stalno ih naše telo pravi, to je deo u stvari imunog sistema gde imunni sistem ih uklanja, znači to su te ćelije koje su završile ovaj posao, ali onog momenta kada imunitet iz nekog razloga prestane da funkcioniše, a postoji više razloga, onda dolazi do toga da se rak ćelije umnožavaju i da počinju da prave sve kiseliju sredinu u telu i samim tim bolest kod čoveka. Tako da, ono što sam ja saznala, čak sam prevela, dakle, ceo serijal Istina o raku, to ima, ne znam, nekih 7 epizoda, ja sam to skratila, ali isto su lekari govorili o zaista jako puno tretmana i načina kako da se na neki način prirodno izleči, znači bez farmaceutskih proizvoda. I svako ko je, ja mislim, odgledao te serijale i te lekare, da, znači sad ne govorim o ljudima koji su se izlečili, ne znam, od tipova raka koji su baš neizlečivi, nego govorim baš za ove koji su vezani za one stadijume gde medicina kaže da nema pomoći. Ali eto, ja sam se uverila kroz to da u stvari i čak i u četvrtom stadijumu je moguće da se čovek izleči i povrati zdravlje, samo ja mislim da je jako važno da ljudi počnu da istražuju malo više o tim temama, jer ima jako puno lekara. Jedan od poznatijih je Nobelovac, Otto Warburg, doktor koji je otkrio u stvari da je jako važna kiselost u organizmu, odnos da li je kiseo organizam ili alkalan za stvaranje raka u telu. Ali takođe moraju ljudi da budu svesni, recimo doktor Hammer je govorio o tome da postoji ta druga stvar koja utiče na stvaranje raka i tumora, a to je mentalni i emotivni deo kod čoveka. Jer je on lično doživeo da kada je njemu sin ubijen, slučajno, da je on dobio rak posle toga i onda je on razvio tu germansku novu medicinu koja se zasniva na tome da je on mogao, kada skenira mozak kod ljudi, on je mogao odmah da da diagnostiku koju vrstu raka ima, jer je pokazalo da u mozgu se pokazuju tačno delovi koji, ako recimo pankreas ili ne znam, pojavljuju se neki krugovi i on je na osnovu toga davao dijagnoze kad mu dođu kolege i pitaju ga od čega boluje ili tako, on je sve tačno mogao odmah da vidi i on je rekao da
recimo, da ne pričam sad o tome, ali recimo preporučila bih ljudima da, da prouče ovaj, recimo, tu novu germansku medicinu. Pa, Marija je lep uvod napravila sa, sa svime što, što, se, što je rekla, mogu da se složim, a stvar u stvari je još bolja nego što je, što, što je iznešeno sada bilo. Znači, ona je rekla da većina maligniteta mogu da se izleče, po mom saznanju svi mogu da se izleče. I tu u četvrtom stadiju, evo reći ću jednu malu tajnu. Imao sam prilike pre nekoliko godina da pričam sa ljudima koji rade na, na univerzitetu u Tel Avivu, u Izraelu. I posle nekoliko piva su se opustili bili. Da, ove, bili smo sami, nije bilo, nije bilo ove, izvan simpozijuma je bilo, privatno smo se okupili, našli nas trojica. Ja naravno pun pitanja da vidim aha, šta treba da se radi, da li može da se radi, koji su vaši rezultati. I tu posle, ne znam, drugog, trećeg piva, točno, smo, ovaj, sam saznao nekoliko zanimljivih stvari u vezi raka, a to je sledeće. Prvo, da su oni imali prilike tada, zadnjih, ne znam, 15-16 godina, da prikupe podatke u vezi lečenja raka na preko 30 i kusur hiljada, znači preko 30 hiljada pacijenata. Što bi se reklo, znači, jedan sasvim onako solidan uzorak, tako znači, još ono kažemo ko nije dovoljno veliki broj, preko 15 godina. Šta sam još uspio da saznam? Uspio sam da saznam da njihov način lečenja podrazumeva korišćenje ovaj, kanabinoida. Pitanje moje je da li bilo koji kanabinoidi, pošto ih ima preko 120-130 u međuvremenu izvolnih, dolaze u obzir i koliko je bitan taj THC o kome se pričaju. Oni su rekli da THC kao takav, kao prvo uopšte nema opioidno dejstvo, ako se, ako nema i onih drugih kanabinoida, da može sinergično da deluje, znači THC, kažemo, uzimaš 100%, ne osjećaš apsolutno ništa, niti radi nešto u vezi ovoga maligniteta, ali su mi rekli da je neophodno uzimati ulje, ulje, na primjer, ako se napravi, da ima, ima 2,5% ovoga CBD, što se reklamira sada dosta u svetu, CBD, onda iz, od CBD nastaje THC, a od THC nastaje CBN. E pa i CBN treba da ima oko 2-2,5%, a što se tiče THC su rekli da ove, koncentracija nije toliko bitna, mislim preko 20 oni u principu daju i to su dosta male količine, tako da nisu neke velike količine koje se daju, to je jedna stvar. Šta još u vezi toga mogu da kažem? A da, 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 pa da, mene zanimalo bilo, aha, koji je, ko je procent izlečenja tih ljudi koji se na taj način leče. I njihov odgovor je bio sledeći, pod uslovom da nisu primali hemoterapiju, pod uslovom da nisu bili zračeni ili je prošlo od zračenja, na primer. Ne na primer, nego 6-9 meseci. Zašto je to bilo bitno? Zato da se upravo taj imunološki dinamika imunologije povrati, jel, da se resetuje, odnosno da se ponovo, da ponovo sazri, jel, sa tim zračenjem, sa tim hemikalijama se ovaj imunološki sistem ovaj, uništava, postaje nefunkcionalan, da bi se on povratio ponovo je potrebno to vreme. Prema sam njih pitao, kažem, pa dobro, koji je procenat ovaj iz, sada da li da, da koristim reč izlečenje ili isceljenja, ne bih, ne bih znao tačno koji izraz sada da koristim. Ali ajde, možda to nije sad ovde bitno, bitno su procenti i rezultati. Oni su imali, kaže, procenat izlečenja od 99,9%. Ja kažem, čekaj, kako te misliš 100%? Pa kaže, ajde, ne bude baš 100%. Kaže, a čekaj, kako sad 100%, mislim, šta to znači? Pa kaže, vrlo jednostavno, ako ljudi nisu imali hemoterapiju, ako nisu imali zračenje, ili je prošlo dovoljno vremena posle toga, ako pacijent nije došlo ovaj, ispred kraja, antefinum, tako da taj organizam može još, ajde, da bude ispravan, funkcionalan, živ, u krajnjoj liniji, još nekih 4-5 meseci, e pa ako su u tom onda vremenskom periodu počne sa tim, ajde da kažemo, lečenjem, pošto nešto dajemo, onda ispade da je to ovaj stvar koja na neki način imunološki sistem dovodi ponovo u, u ravnotežu i omogućava da se organizam u suštini sam
oslobodi tih malignih ćelija. I eto, za ovaj deo samo još toliko da kažem da sam ja njih i pitao zašto ne naprave neki radio, tako nešto u vezi toga. Kažu, ne možemo mi to da uradimo, jer prvo nisu svi podaci kod nas, svi su podaci samo kod admina, a iskreno se videlo da nisu bili preterano oduševljeni s tom idejom da se suprotstave nekim ljudima, nekim silama, nekim dogovorima za koje su smatrali da bi mogo da ih skupo koštaju. Eto, toliko za početak u vezi raka i mogućnosti lečenja raka i da se rak, znači u Tel Avivu, na univerzitetskoj bolnici u Izraelu, znači leči i da je uspeh lečenja preko 99%. Šta ti misliš? Pa evo, moje životne iskustva i ne samo iskustva, nego traganje za tom istinom o svim tim, i moj otac je preminuo od kancera i njegova sestra, znači moja tetka je isto rak jetre, otac kancer na mozgu. Ja sam se isto pitao kako je moguće da mi toliko decenija već sa tako moćnom naukom ne možemo da rešimo taj problem. I onda sam ja to višestrano i višestrano proučavao. Hteo bih da ja sa jedne strane, pošto sam ja po obrazovanju fizičar, ali po, da kažem, fakultativno kao i Marija, studirao medicinu i uopšte tragao za istinom, ja bih da osvetlim jednu stranu dominacije duha nad materijom. Da bi to odmah pojasnio šta u stvari to znači, ja bih ispričao jednu kratku priču o, da kažem, o lečenju sindroma bipolarne ličnosti. To je, da kažemo, jedan psihološko-psihijatrijski fenomen gde se čovek može da nađe, da kažemo, u situaciji da otelovljuje dve različite ličnosti. I sad, konkretan primer je bio da je čovek, znači, u jednoj ličnosti imao jednu boju očiju, imao je, radili su, znači, ono, dijagnostiku telesnu, da kažemo, medicinsku, imao je dijabetes i imao je kancer. Kada bi se u trenutku prebacio u drugu ličnost, ne samo da bi mu se promenila boja očiju, to je još sad, da kažemo, najmanje bitno i važno za ovu priču, fizički, na svim, znači, telesno, u svim pregledima, on je bio potpuno fizički zdrav, bez ikakvih simptoma bilo koje bolesti. I kada bi se opet u trenutku, kako se to događa kod tih ljudi, da u trenutku ponovo promeni ličnost, on se vraća na prvobitnu boju očiju, imao je opet dijabetes i opet je imao kancer, koji se opet detektirao na isti način kao i ranije. Kako je to moguće? Pa upravo i ovo suština onoga što želim da kažem, koliko je naš duh, koliko to naše duhovno, da kažemo, stanje može da odredi naše telesno zdravlje. I to je jedan deo koji bi ja dodao na sve ono što pričaju, znači, Milorad i Marija, da je vrlo bitno, znači, stanje našeg duha. Da to može da presudno utiče. Da samo pomenemo neke priče iz svetih knjiga, pa i iz Biblije, o tome kako su se ljudi samo dodirom Hrista lečili od neizlečivih bolesti. Znači, sama vera ih je u trenutku mogla da promeni, znači, fizičko stanje u njihovom telu. I to je ono što bih ja poentirao u ovom razgovoru, da obratimo pažnju na stanje našeg bića. U smislu, znači, mentalnog, duhovnog, kako naše misli utiču na ovaj naš život, kako naša svest, naša osjećanja, naše reči kako utiču, znači, na naše telesno, odnosno fizičko zdravlje, jer da vam malo ukratko pojasnim fiziku, naše telo je 72% po ajurvedi voda, a voda je po svim mojim saznanjima i svim istraživanjima ne samo ono što, da kažemo, homeopatija priča o tome da memorija ima vodu, naravno da voda ima memoriju, ne samo da se radi o jednoj fantastičnoj, znači, neiscrpnoj količini memorije koju voda ima, voda je i inteligentno. Ja je smatram, po svim mojim saznanjima i otkrićima, je to jedno živo biće, da kažem, otelovljenje čistoga duha. I nije život nastao u vodi, nego je voda život
koji u sebi organizuje raznorazne oblike materijalnog života. I nije slučajno da kažemo život je nastao u vodi. On je nastao, on se odvija uvek u vodi, znači i mi smo, znači, dominantno voda, 72%. A ako shvatimo da je to jedno živo, svesno biće s kojim možemo da komuniciramo, onda zaista treba da krajnje budemo obazrivi, odnosno svesni šta pričamo, šta mislimo, kako se osjećamo i prema sebi i prema drugima. To definitivno odmah strukturira našu vodu i definitivno može da promeni odnose, znači ono, i procese i neke druge stvari koje se odvijaju u našem telu, i da kako sa nepravilnom upotrebom, znači svega onoga što mi radimo, možemo sebi da nanesemo štetu, isto tako možemo, ako znamo šta radimo, možemo sebi da pomognemo, možemo sebe da iscelimo, možemo da pomognemo drugima. Mi smo toliko duhovno moćni, potencijal koji imamo je neiscrpan, po unutrašnjim potencijalima sva ljudska bića su jednake ili imaju neiscrpni duhovni potencijal. Po spoljašnjim potencijalima mi se razlikujemo. Neko je fizički jači, neko je izdrživi ili bilo šta drugo, neko je visok, neko je nizak, tu se razlikujemo, ali po unutrašnjim potencijalima nema ograničenja i mi tu možemo da uradimo neverovatne stvari. Za kraj ovog mog dela ja bih samo pomenuo ono što ste verovatno gledali u crtenim filmovima i čitali u bajkama i u raznim pričama o nekakvim čarobnjacima ili nekim pričama i najčešće bajkama, gde se od nekakvih junaka tražio da nešto urade, da dokažu da su dostojni da recimo žene nečiju kćeri ili da naslede kraljestvo, pa su onda morali da čine neke čudotvorne stvari. I onda smo čuli priču o tome da su oni čak mogli da menjaju svoj fizički oblik, da bukvalno promene fizički oblik svog tela, što je takođe moguće. Naravno, za to su potrebne pitanje da li godine ili decenije vežbi i naravno potreban je čovek koji to može da prenese to znanje, ali naš duh je toliko moćan da može da potpuno reorganizuje materiju na način da može i fizički da promeni telo u telo neke životinje ili biljke ili insekta ili ne znam čega sve ne, dragog kamena. Tako da poenta je da osvestimo stanje svoga duha, da osvestimo svoje osjećanja, da osvestimo svoje misli, svoje reči, jer sve to deluje, da kažemo, po fizici i biologiji, biomedicini, utiče na našu vodu koja je suština svega i koja naravno onda generiše sve procese u telu. Pa bih ja opet da predam reč Mariji da ona nastavi u priču. Okay. Da. Ja se slažem sa mitom da definitivno taj placebo, nocebo efekat je vrlo bitan kad je bolest u pitanju. Svi znamo da postoje lekari koji, recimo, ako se recimo kod bebe zatvori kanal suzni i krene da se tu skuplja nešto i sada recimo majka pita, pa kažite mi, je li to nešto opasno ili ne znam, a lekar kaže, pa da, može i oko da izgubi, na primer. I tako se, ne, mislim, ima takvih, ne, najozbiljnije, ima lekara koji odmah sve najgore, u startu, odmah da bude siguran da je rekao šta može najgore da se desi. E sad, naravno, zavisi od osobe koja sluša te savete kako će da reaguje. Druga stvar je što ne samo lekari, nego imamo mi i kroz televiziju i serije. Dakle, ja ne znam, ako se neko nagledao televizije i serije i filmova američkih, to sam ja. Evo ja sam isto. Priznajem, znači, da. Do besvesti, ali tek sam u posljednjih ne znam koliko godina primetila koliko svaki put kad se pomene reč rak, da je to takva drama. Ne, to tako, to je nešto strašno, to je ta neka borba protiv raka, pa američki predsednik, ja mislim da je Reagan bio koji je objavio rat raku, pa kako ćemo da pobedimo rak, pa to je, znači, mi se borimo protiv raka, a te rak ćelije mi svaki dan pravimo, samo što niko da objasni ljudima u stvari kad postaje to problema, to je, znači, stano kada je oštećen imunni sistem. Mislim da lekari koji svojim pacijentima koji boluju od neke maligne bolesti pozitivno sve govore, da apsolutno
ima šanse da se izleči, jer mislim to jeste istina, treba što više ta istina da se širi. Znači prosto ne postoje neizlečive bolesti. Ja sam to videla u primeru tog dečka iz Amerike, našeg poreklom, koji se s 13 godina izlečio od paralize. I ovaj, ako je neko uspio da izleči paralizu, meni su sve bolesti onda ne izlečive, nego definitivno izlečive. Pošto očigledno kod paralize to je to neka vrsta trovanja sa nekim jačim, dubljim oštećenjima u tkivu. Znači, važno je da osoba koja prvo shvati, znači da mi to pravimo svaki dan. Druga stvar, ako dođe do tog disbalansa u telu, moramo da potražimo, naravno, svedočanstva ljudi koji su se izlečili. Znači, ne samo lekari koji su izlečili, nego ljudi koji su se izlečili, a ima ih zaista veliki, veliki broj. Ja sam gledala, recimo, Gershonova terapija, znači, to je bio nemački lekar koji je posle Drugog svjetskog rata otišao da živi u Ameriku. On je tamo u kongresu predstavio, doveo svoje izlečene pacijente da svedoče, da se njegov metod uvede u medicinske škole i u bolnice. Taj način posta na sokovima, rade se klistiri, suplementacija. I ovaj, međutim, očigledno lobisti farmaceutske industrije su bili jači, jer oni su rekli da hemoterapija definitivno daje bolje rezultate. Ne znam, to je bila neka zbrka očigledno, s obzirom da to prosto je nemoguće da bojni otrov može da bolje leči nego kad se čovek čisti, ali to je prihvaćeno. I onda Gershon je proganjan, znači nije samo on, dosta lekara koje sam prevela su bili u stvari svi proganjani zato što su uspešno lečili maligne bolesti. A što se tiče, znači prva osoba mora da ima jaku želju za životom, da želi da živi, to je osnovno. A ako osoba... Što trenutno baš sve manje i manje prisutno, čini mi se. Nažalost, među ljudima, jer nažalost, strah je nadvladao i onda nekako ta savoir vivre i želja životom počinje da kopnja. Tako je, tako je, tako je. Znači, ne treba to da nas čudi s obzirom da živimo u vreme kada smo, truje nas sa svih strana, kako da kažem, i kroz vodu, i kroz hranu, i kroz vazduh, i kroz račenja, i kroz razne metode tretmana farmaceutske industrije, i kroz televiziju, gde ne gledamo mi tamo neke komedije po ceo dan i vesti da budu lepe neke i tako, nego nas bombarduju ružnim vestima, bombarduju nas to da nas plaše. Ružnim epizodima. Tako je, svašta se snima, znači danas šta se sve pušta. Ja kažem, kad bi recimo pustili današnji program ljudima pre 50 godina, ja mislim da bi svi se šokirali se, mislim šta se pušta, šta je sada normalizovano da može da se gleda na televiziji. Tako da, ono što je osnovno je samo da ljudi shvate da ne postoje neizlečive bolesti, postoje neizlečivi pacijenti, a to opet ide, znači, jako je važno kako osoba razmišlja, jer mnogi imaju taj problem, mnogo su verovali sve što čuju na televiziji i to uđe u podsvest. I onda kad je u podsvesti, to je ta vrsta programiranja, taj program izbija s polja kod osobe i ona jednostavno ne može da se izbori s tim dok ne izbriše taj program u podsvesti, jer mora da se prvo izbriše program da bi uveo novi program. Jer jedno ti je da se osvestiš i da si svestan, ok, hemoterapija ubija 97% ljudi koji su na njoj, a druga stvar je da shvatiš da, ali opet ta 3% su preživjela, opet će ljudi da kažu, hoću ja na hemoterapiju, a to možda samo 3%, ne, ali to ja se uopšte ne šalim, ljudi stvarno ne mogu da razluče u glavi koliko je taj sistem, koliko nas sistem programira sa svih strana. Ja sam to videla, znači, u tim serijama, jel postoji neka serija da se ne pije kafa? Ali ne, ozbiljno. Ja sam pokušala da nađem da nema kafe, makar u jednoj seriji da nema, da neko pije kafu. A kafa je kofein je neurotoksin i to je ta najprodavanija legalna droga na svetu. Znači, ko prestane s kafom ima glavobolje 2 dana, mislim, to samo pokazuje koliko je to jak neurotoksin. Sad si me podsjetila, sam zaboravio svoj čaj u kolinu. Stvarno ponosan ga bio. Ja popijem kafu, znate kad? Kada me zaboli glava. Aha. Zato što kofein šta radi? On zaustavlja protok, za 40% zaustavlja protok kiselnika do mozga i onda bol nestaje.
I to rade isto ovi lekovi, aspirini, to znači oni samo isključe da ti ne osjećaš bol, a bol je, mislim, i dalje problem prisutan. Samo ne dolazi signalizacija do mozga, jer sve mora da dođe do mozga da bi mozak mogao da šalje dalje gde je problem, šta da se rešava, šta da se isceljuje, da se regeneriše i slično. Tako da, eto, recimo, preporučujem ljudima koji ne piju kafu da, eto, ako ih zaboli glava, definitivno funkcioniše, apsolutno. Da, njega ima u kafetinu. Tako, pa to je, to je to. Ja ću pre popijem kafu onda nego to. I eto, mislim, za ovaj deo to bi završila s tim da pređemo. Pa ja se slažem sa svime rečenim, znači, duhovno stanje je... je nezamenljivo, čovjek mora da se osjeća dobro. Sad bih postavio pitanja da li je to način na čovjek sad treba da bude svestan toga, pa onda u nekoj sredini koja je urnebesna u lošem smislu, da li sad on treba tu da uvežbava svoje neke sposobnosti da to doživlja na jedan način i da neke stvari ne vide na određen način kako mu stres ne bi porasao. Znači, ako se nalazim u Buchenwaldu ili u Dachau ili u Auschwitzu ili u Jasenovcu ili šta god, da li ja sad mogu tamo, tako, tim katastrofalnim uslovima, kao Benini, život je lep, jel tako, da nekako se izvučem, izguram, zadržim svoju duhovnu snagu. I već da postavim sebi pitanje, čekaj bre, a zašto bi uopšte bilo u Dachau? Zašto bi uopšte bio u Auschwitzu? Zašto bi uopšte bio u Jasenovcu? Mislim, zašto bi mi uopšte svi zajedno živjeli u nekom mjestu koje podsjeća upravo na takva mjesta? Znači, da se postavimo sljedeće pitanje, da li moramo mi da živimo u jednoj takvoj sredini? I postavlja se pitanje, ako ne živimo u jednoj takvoj sredini i ako se ne plašimo, znači ako živimo u jednoj sredini gdje nam ništa ne generiše strah, da li imamo dovoljno, ne znam, nešta vode, da li imamo dovoljno hrane, da ću platiti račun, mislim, čemu to sve zajedno? Nema potrebe. Znači, nema potrebe za tim. Hajde da vidimo da mi možemo da stvorimo jednu sredinu gde će ljudi da se osjećaju dobro u toj sredini, da vidimo da možemo da stvorimo jednu zajednicu gde nema potrebe da sam ja ljubomoran na tebe ili da ti, kako zove, mrziš mene ili da ja imam nešto, a ti nemaš, pa onda ne znam nija šta, ili da se satiram od posla 10 sati pa ne znam više kako se zovem itd. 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 Da li ima potrebe za tim? Da, naravno, ako hoćeš da vladaš upravo to, znači ima potrebe za tim. A mi sad pričamo o raku, zašto? Ja ne sećam se, stvarno, ranije sam malo pa čujem da je neko bolao ili umro od raka. Sad nešto čujem samo da je neko bolao, ne znam nija šta, umro od ove pandemije. A cifre su takve da ljudi, čak i ovo kako se zavodi, ovo što trenutno imamo, je tako to velika gadna stvar koja nas ugrožava stravično, je tako? Čak i te cifre koje ne uvode da su navodno ljudi od toga umrli, su negde oko 12 puta manje od ljudi koji umiru od raka. Znači, ako se ja plašim tamo, ne znam, tamo nešto što leti ko bajagi po vazduhu, a 12 puta više ljudi umiru od raka, pa da se onda više plašim jednog ili drugoga, ali bi trebalo se plašiti onoga i da pričamo o tome što je 12 puta više prisutno i ugrožava moj život, je tako, na smrtonosan način, je tako. E sad, postavlja se pitanje da li je to kraj. Marija je rekla da li je trećina, da li je polovina ljudi. Evo, kod nas je u međuvremenu 60% ljudi, znači preko polovine. U Europi je 50% ljudi. I spominjao sam bio to negde jedan puta, evo i Ale Kračić je bio pričao o tome, da je 95. godine recimo bilo samo oko 4000 ljudi koji su umrli od raka u našoj Srbiji, 4300 tako nešto je bilo. A da je to sada 2020. godine bilo 43.000, znači to je koliko jedno, skoro 10 puta više. Ja se sećam sam da sam video da je 99. godine pre bombardovanja kod nas bilo upola manje ljudi koji su umirali od raka nego u Evropskoj uniji. E pa sad u međuvremenu je ta procenat kod njih raso, a kod nas ne da raso, nego smo tu polovinu uspili da anuliramo, da stignemo njih i da ih prestignemo za 20%. Što znači, drugim rečima, cijela ova priča što nam se trenutno dešava, možda treba i da skrene pažnju sa i nekih drugih. Ja ne kažem da je ovo problem, ovo je katastrofa jedna. Znači, ovo je jedna totalna katastrofa. Znači, ako 60% ljudi oboli od raka, ako od toga dve trećine i umre od raka, onda je to za mene katastrofa. Ako znamo da taj procent raste i dalje, onom brzinom koji je rasao i zadnjih 25 godina, što smo malo spomenuli, onda znači ćemo mi za nekih, šta je znam, 5 godina već doći do 100%. Pazi, 5 godina, za 10 godina ćemo vjerojatno doći do 150%, 200%. Znači, šta to konkretno znači? Mislim, gde je tu život, gde je tu nešto? A opet, evo, tvrdim,
I ako hoće neko da zajedno, eto, uložimo u to, evo, tvrdim da ako otvorimo zdravnicu, ima da izlečimo ljude od raka. Znači, ne da izlečimo, greška. Ima da omogućimo telo da se isceli od raka. I jedna terapija za sve, a ne ono personalizowana terapija što sada guraju, kao sad, znaš, mnogo nas voli, ne znam, neka medicina, neka farma, neka, neki tamo bankari, da oni specijalno prave lek za tebe, znaš, mislim, ubiše se baš specijalno za tebe. Pa ajde malo logike da uključimo, mislim, ako imaš ovaj zasadno tamo neko polje kukuruza, znaš, ili imaš tamo neku borovu šumu, ili imaš šta god, nije bitno, mislim, četinare, neko. Pa da li sad svako drvo treba specijalno neki odnos, kako ga hraniti, kako ga osunčavati, kako da bi ono raslo, ili važe za sve isto u principu. Znači, gledamo da optimizujemo, tako da na toj površini ta šuma može idealno da raste, ili taj vočnjak, ili šta god, razumeš? Znači, isto to važe za ljude. Znači, nema ništa personalizovano. Jeste, mi se možda razlikujemo po polu, po godinama, po ne znam ja čemu, levo, desno, međutim, ono što je neophodno našem telu da se obnavlja, da se regeneriše kako god, to važi za svakoga isto. E, a što se to tiče i ovaj, možda neke preventivne, ovaj, pošto vole sada, jel tako da, izgleda su, to su neki psihijatrijski poremećaj ovaj, kod ljudi. Ovaj, i ništa više, i pitanje je samo da li ovaj, ćemo duže ili kraće da opstanemo ako se tome ne odupremo. Ovaj, teo sam da kažem samo jedna od preventivnih metoda koja čini mi se bi moglo da se radi, da se vidi da li neko ide u pravcu razvoja nekog maligniteta, nekog raka, trebalo bi videti broj mitohondrije. Znači, čelije imaju mitohondrije, 200-250, evo ovdje jedna mlada koleginica. Ja se ne sećam ovaj na studijama da mi je neko baš bio rekao da svaka čelija ima 250-300 mitohondrija. Ja se toga ne sećam. Okej, možda sam mislim nekog predavanja bio otišao pa, ali ovaj, generalno me to interesovalo bilo, pa sam nešto i pročitao bio. Elem, znači treba naglasiti, treba da budu oko 250 mitohondrija. Ta zakišljenost koju Marija spominjala dolazi do toga kada se više taj šećer ili tako prerađuje ili dobije energije iz njega, iz citosola, mnogo manje efikasno, znači iz ćelijske, ajde kažemo, bučkuriša ćelija, tako, znači nije u mitohondrijama, tamo neki organi u kojima treba da se pravi taj ATP, nego se anaerobni put, znači bez kiselnika, to pravi eto u bučkurišu ćelije, to daje 4 puta manje energije za kiseljevo organizam, ali to ima i veze sa tim da vidimo koliko imamo mitohondrije. Znači, da vidimo, možda bi trebalo napraviti jednu jasnu statistiku, vidite, aha, ako nekom padne ispod 200 mitohondrija po čeliji, bez obzira da će da jetri bilo koje drugo da pitanju, aha, ako mu padne ispod 200 ili ispod 150 ili možda ispod 100, e onda znači postoje opasnost, znači treba nešto da uradimo povodom toga da čoveka vratimo ponovo u ravnotežu. Ovo tu niko ne radi, što imamo gluposti, što kaže Marija, dajmo neke bojne otruve, mislim, ljudima, to je besmisleno, a tvrdim da svako ko oboli, ne samo od raka maligniteta, nego bilo krog hroničnog imunološkog poremećaja, ili rak je imunološki poremećaj, da svako može ponovo da se isceli, da svako može da se obnovi i da svako može da bude onda i u stanju, što si ti spominja mito, tako, onda i u stanju da si ti fizički, psihički, tako, dobro osjećaš, da si zdrav, da si vedar, da si pun energije, e onda može da se ostvaruješ, onda može da dođe do izražaja, a onda život jedan puta postaje jedna igra, a ne jedna borba. Kako borba crna? Kako čovjek može se... Zamisli jedno dete koje se intenzivno razvija sa 4, 5, 6, 7, 8 godina, zamisli da njegov život je jedna borba. Pa u šta će to dete da se razvije? Kakva će to ličnost da bude? I odakle nam je ideja to da kada napunimo 20 godina, tako je sad treba se borimo, sad je to do jaja, baš je super za nas. Zašto? Zašto? Gde prima se energiju u nekoj borbi? Pa to su programi koji su nam nametnuti. To su ti programi, i ti si to lepo rekao bio, znači oni su nametali te programe, i Marija također je bila rekla za ove serije i za sve druge načine na kojima čovjeku je tako se stvara jedan osjećaj nelagode, jedan osjećaj straha, jedan osjećaj bespomoćnosti, jedan osjećaj ja ne znam šta ću, jedan osjećaj ja opustite me svi na miru, jedan osjećaj ja ću se povučem u svoje 4 zida i čao, doviđenja, nemojte samo da me dirate, evo ja neću nikoga da diram, samo nemojte me dirate, molim vas, nemojte me dirate. I onda je to 10. Znači, ja smo uspjeli, jel tako? Svako samo da se skloni i kaže, nemojte da me dirate, ja neću nikoga da diram, bit ću dobar, razdvojili su nas, atomizirali, jel da? Totalno. To je put u propast. To je put u propast, jel da? I onda šta, posle toga kada zdravstvo je tako totalno atomizirane, šta će onda oni da kažu, sad će da stanu, jel da?
A nije, Miki, sad će biti ovako, sad će ti da vidiš u tom, tim gradovima. Šta mi radimo u gradovima uopšte? Da, dobro pitanje. Pa to je glavna civilizacijska greška, dolazak iz sela u gradove. To je glavna greška. Znači, potrošimo koliko, 7, 8, 10 milijardi napravimo metro. Šta, gradovi mogu da budu još veći. A izvini, evo da pitamo Ševarlića, recimo, koliko mi možemo staklenika da napravimo, na primjer, sa 10 milijardi? Koliko mi možemo da stvorimo vrednost u hrani? A običan plastenik koji je još jeftiniji od staklenika, samo plastenik. Možemo sami da pravimo staklenike u krajnjoj liniji. Sami. Evo ja sam našao recimo staklo, na primjer, već ima se nabavio za 4 dolara kvadratni metar. Pa se može se izračuna koliko je to. Ova geotermalna energija, evo ovaj Hotel Hyatt ima 2,4 megavata sa 53 bušotine, što znači da s jednom bušotinom može da dođeš do 50 kilovata, jel tako? Pa znači, imaš sve uslove da ti staklenik radi fenomenal, jer preko 90% troškova staklenika jeste ovaj grejanje. Znači, to možda zaboraviš taj trošak. Onda možemo da ugradimo i ultraljubičaste lampe, pošto eto, imamo 3 puta manje ultraljubičasto zračenje zimi nego leti, ako će da nam bude lepa, slatka, vesela i happy biljka, onda je trebalo više ultraljubičastih zraka, jel tako? Pa stavit ćemo i ultraljubičaste, u osnovu kako se gaji tamo marihuana, mislim, one lampice, mislim, znači to može. Treba znati neke stvari, treba znati da recimo ako je staklenik visok 3 metra, upoređen sa staklenikom koji je visok 4,5 metra, da ovaj 4,5 metra ima 30% veći doprinos. Niko ne zna zašto, ali tako je. Znači, treba da iskoristimo ta znanja, empirijska znanja, da ispravimo to sve zajedno. Treba da gledamo kada pravimo neku, kada uzgajamo neku hranu, treba da vidimo, a šta je unutra? Ako ima bibera, znači pitanje je, ili ima 1% ili 2% ili 0,1% piperina, ako je ono to bitno sad što meni pomaže da moj imunološki sistem, odnosno moje imunologije bude ravnoteži, onda znači treba da gledamo to, šta ti meni pričaš koliko ima ugljenih hidrata, ne znam koliko ima masti, mislim pa je zanimljiva informacija, ali ovo je zanimljiva, mnogo bi zanimljiva informacija da li ima u kurkumi to što treba da ima toliko ili 50 puta manje. Znači što to ne gledamo? A gleda se inače, znači postoji te liste, znači rade se te uporedbe. Znači, recimo ako ti neko kaže treba pojedeš paradajz je dobar, ne znam, zbog leukopena ili tako nešto, pa eto daj da vidimo koliko tog leukopena ima u tom paradajzu. Naprimer, ovo, recimo to je fenomenalna fora za ovaj, znači leukopen recimo kod paradajza štiti mozak od zapaljenja, baš nervne ćelije. I to fenomenalno radi. I ne treba mnogo toga, ali pazi, ako je ranije bio potrebno 100 grama paradajza, a sad ti taj leukopen učiniš da ga ima sve manje i manje, se treba ne 100 grama paradajza, nego kilo ili 2 kilograma paradajza, pa ko će pojede 2 kilograma paradajza? Čaj prema paradajz koji valja nešto, mislim, a neko ne valja nešto. E, i ta sad stvar, znači da čovjek ovaj onda se ispravno hrani, a mi možemo to da uradimo, ali bez ikakvog problema, da se čovjek ispravno hrani, da čovjek zna na koji način može ovaj da svoje telo održi u jednom, na jednom visokom stepenu pa neću kažem sposobnosti, jel tako, telesnih sposobnosti, aj tako da kažemo, onda je to čovjek koji nema straha, gde nema nestašica, gde se ne plače, znači neka vlast ili ne znam ja šta da učini nešto nad njim, uostalom kakva vlast, mislim, kako može neko da ima vlast nadamno, nad tobom, nad bilo kim, mislim, to samo ako mu daš vlast, jel da? Znači, opet je to mentalna stvar jedna, mislim, koristimo vlast. Kakad sam na vlast? Izlazak iz gradova, to je rešenje, povratak u prirodu. Izlazak iz gradova. Jedna druga mi neka kaže, pa ajde idemo tamo nešto, Goran, kaže, ajde, on kupuje tamo nešto tamo, već gde, da ne kažem sad gde, pa kao tamo da napravimo nešto, levo desno, kažem, pa znaš što, ja generalno se slažem, jedino što bi mi falilo, kad bi takav život bio sada kako treba svuda, znači ne samo sad da se mi izolujemo nešto, nego da stvarno u celoj zemlji bude kako treba da bude. Kaže, no mi fali možda neki izdrživački centar i tako nešto, pa mogu neke stvari da što ne mogu baš pozadnju bašti, ali ko kaže da to onda ne može da bude decentralizovano, da mi imamo gradove koji, ili centri koji imaju možda 50-100 hiljada stanovnika, pa da budu onako ravnomerno manje više raspoređeni po Srbiji. Umesto jedan grad od 2 miliona, drugi od 1 miliona i treći, ne znam, 700 hiljada ili koliko god, da ima jednostavno, kako se zove, 20, 30, 50 centara od 50 do 100 hiljada ljudi, jel da? Organizacija novog života. Pokušavajući da razumem tu biologiju života i kako to sve funkcioniše, da kažemo prostom logikom, evo, meni da kažemo datom, nekim božim odabirom, da kroz meni nova paradigma univerzuma, shvatio sam
kako funkcioniš univerzum, da je to tečni kipući kamen, a ne vodonik, to možete da vidite u nekim od mojih videa. Ja sam shvatio da ne samo da je paradigma univerzuma pogrešna i, to, i onoga šta je osnovno tkanje, kako kažu, fabric of the universe, shvatio sam da je i pogrešna paradigma u biologiji. Znači, mi generalno u svim naukama prirodnim imamo pogrešne paradigme. Pa je pogrešna paradigma života u samoj biologiji. Ono što sam ja u svojim istraživanjima našao je da je život, taj biološki život, u stvari nemoguće ubiti. Šta sad to znači? Kako se došlo do toga? Pa već krajem 19. Osim ako organizovano. A sad da kažemo čemu konkretno mislim. Znači, već krajem 19. i početci 20. veka bilo je istraživanja na temu šta se događa sa ćelijama koje umiru. I sad su posmatrane i, znači, ono, da kažemo, ljudske ćelije, odnosno životinske ćelije koje su, čiji život je baziran na disanju kiseonika, biljne ćelije koje su bazirane na udisanju ugljen dioksida i takođe, znači, ćelija gljivičnih koje takođe dišu ugljen dioksid, jer uglavnom gljivice ono se nalaze na stvarima, na onim tkivima koje se raspadaju. I šta su ljudi otkrili? Otkrili su da se ta ćelija bilo koje vrste daje pretvara u jednu belu penu. Ta bela pena ima neke mehuriće koji kada se osvetle belom svetlošću odaje boju plavu, znači one emituju plavu svetlost. I posle izvesnog vremena se ta ćelija, odnosno ta pena nastala od umrle ćelije, transformisala u novu živu ćeliju. Na način kako može da preživi u sredini u kojoj je prethodna ćelija umrla. Znači, ako su u jednoj sredini gde je bila ćelija koja je disala, znači životinska i ljudska, koja je disala kiseonik, desilo da nema kiseonika, da je tu koncentracija ugljen dioksida potpuno prevladala, ta je ćelija umirala, pretvarala se u belu penu i ponovo iz te bele pene transformisala u novu ćeliju, ali sada biljnu ćeliju ili gljivičnu ćeliju, koja je mogla tu da živi dišući ugljen dioksid. Šta se događa? Događa se jedna osnovna mimikrija života, da će život, ako ne može da opstane u jednoj sredini, sebe transformisati u način, na način kako može da preživi. Te mehuriće, da kažemo, bele pene koji su davali plavu svetlost, nazvali su bionima. Tako da je to u stvari jedna osnovna jedinica života koja je neuništiva, koja opet organizuje život na način kako je moguće živjeti. E sad, da se vratimo na priču koju je pomenula, znači, i Marija, a i pre svega Marija, onda i Milorad, pH. Od 0 do 7 mi kažemo to je kisela sredina, od 7 do 14 mi kažemo to je bazna sredina. Idealni pH po mojim, da kažemo, nalazima je negde blago iznad 8. To bi bilo idealno da tako bude. To znači da u toj sredini ima dovoljno kiseonika, znači da je sredina bogata kiseonikom i tu naše ćelije mogu da žive bez problema. Kada nastaje problem? Problem nastaje kada se naše telesne, da kažemo, tečnosti zakisele, a to automatski znači gubitak kiseonika i dolazi do ćelijskog gušenja. U tom trenutku, u trenutku gušenja, organizam se spašava kako zna i ume. Spašava se tako što crpi kalcijum iz kosti, iz zuba i pomoću kalcijuma koga je iščupao iz zuba iz kostiju, on spašava samoga sebe tako što smanjuje kiselost sredine. I onda se naše ćelije u kiseloj sredini, ako ne može da se obezbedi, znači dovoljno kiseonika, ako one budu umrle tu, one će se transformisati u ćelije biljne ili ćelije, da kažemo, fungusa, znači gljivičnih ćelija, i mi ćemo po logici stvari, ako su to ćelije, da kažemo, gljivične, to će onda biti neki benigni tumor, ako se formira u nešto ozbiljnije, znači tokom vremena, ili ako to krene putem, da kažemo, biljnog života, onda će to postati nešto maligno, jer će ta biljka novoformirana, biljni život u nama početi da razvija svoj korenski sistem, počet će da razvija sve ono što biljka razvija i to mi zovemo metastazama.
Tako da to je nešto što sam ja uklikerio iz cele te priče, da je vrlo bitno da se očuva pH, da kažemo, bazna, da u našim tkivima i naše ćelije da dobijaju kiseonik. To treba obezbediti, znači, sa dovoljno kretanja, sa disanjem, znači pravilnim disanjem pre svega, znači prvo na nos da dišemo, ako je ikako moguće, boravak na čistom vazduhu u prirodi, boravak na suncu, znači dovoljno kretanja, mi suviše sedimo, mi smo se pretvorili u jednu civilizaciju sedenja i iz toga izlaze nebrojene bolesti zato što se ne krećemo dovoljno, prosto se ne krećemo dovoljno. Onda je tu bitno da se pije čista voda, ali ne voda, sad to je taj odnos koju sam pominjao, voda i njena svest i memorija, voda ne bi trebalo se pije direktno iz česme, prvo bi trebalo se isfiltrira, a onda se ostavi da najmanje prenoći. U jednom čistom sudu najbolje to bude bakarni sud, to su nekad naši stari radili, pa posle su im objasnili da nije dobro, u stvari je to najbolja varijanta, jer bakar je najbolji provodnik, najbolje generiše sve, da kažemo, te prirodne kosmičke energije koje prolaze kroz nas i ne samo kroz nas, nego kroz čitavu planetu. I da se da kažemo prema njoj, znači u čistoj posudi sa cvećem, sa nekakvim, recimo da se zapali neka sveća ili neki drugi oblik, znači neko ulje ili nešto tako, znači da se osvetli i da se prema vodi ponašamo kao prema živom biću koje unosimo u sebe da pomogne da se i naše telo izleči, jer taj odnos prema vodi je vrlo bitan. Voda u nama, voda koju pijemo i sva voda okolo, znači reke, jezera, mora, korespondiraju, to je jedan isti, identičan, jedan jedini život. I ako se mi sa tim usaglasimo, ako ne prljamo ni sebe, ni vodu oko sebe, ako to poštujemo, bit će sve ok. Da bi sačuvali baznu sredinu, da kažemo, u svom telu, trebamo da prestanemo da jedemo nekoliko prostih, da kažemo, namirnica koje nažalost mnogo konzumiramo. Trebalo bi da prestanemo da jedemo meso, trebalo bi da prestanemo da jedemo šećer, trebalo bi da prestanemo da jedemo bela brašna. Znači, rafinirane namirnice, znači namirnice koje proizvodi industrija, to sve treba. Znači, na pijac kupite, skuvajte ili jedite sveže, znači, znajte šta jedete. Jer mi nismo mesojedi, ni po čemu, ni po zubima, ni po koncentraciji kiseline, ni po dužini creva, mi nismo mesojedi. Da bi se, da kažemo, da bi telo naše svarilo, recimo, neku voćku, potrebno je možda sat i po, a da bi procesuiralo meso ili neke druge životinske proteine, potrebno je od 48 do 72 sata. I tu nastaje problem, znači, raspadom tih životinskih proteina, jer mi imamo predugačak crevni sistem, mi nemamo kratak crevni sistem kao što imaju mesojedi koji su stvoreni da budu mesojedi. Mi smo plodojedi i trebamo da se bavimo i da se hranimo plodovima. Znači, voće, povrće, semenke, mahunarke, znači ima dovoljno svega, je dato, ništa ne fali. Znači, priča o mesu je samo priča, to su naše ubeđenja. Ne daje nama energiju meso kao meso, nego ubeđenje. Uostalom, najbrži, najmoćniji, najsnažniji organizmi u prirodi su biljevi. To možemo da vidimo. Šećer je vrlo opasna droga, jer da sada ulazi u ishranu, on bi zaista bio i tretiran kao droga. Da bi vam to dokazao ili predočio, ispričat ću jedan eksperiment koji je rađen sa pacovima. Pacovi su, da kažemo, redovno hranjeni i pored svega toga u jednom uglu su im davali kokain. Pacovi su naravno došli da vide šta je to, dopalo im se to, oni su redovno konzumirali kokain, što bi rekli, navukli se na kokain, sviđa mi se. Ali u jednom posljednog vremena su u drugom uglu njihovo kave zastavili šećer. I šta se desilo? Naravno, pacovi su došli da vide šta je to novo, probali su šećer i to im se toliko dopalo da su, pokušavajući da uporede šećer i kokain, potpuno prešli na kokain i ostavili, potpuno prešli na šećer, a potpuno ostavili kokain. Znači, to je toliko jaka droga koja nam menja svest i utiče, znači, zaista na naš mozak i na nervni sistem. Znači, zaista, šećer ne. Imamo med, imamo malteks, imamo suva voće, imamo voće kao izvor prirodnih šećera. Naše ćelije koriste samo jedno gorivo,
to su prosti voćni šećeri. I nemojmo da unosimo ništa drugo osim toga. Ako unesemo neke belančine, pogotovo belančine životinskog porekla, 90% energije organizam troši na preradu hrane koja je nepravilno uneta. Umesto da samo možda doručkujemo i imamo energije za ceo dan, mi moramo i da večeramo i da večeramo da bismo obezbedili energiju da se preradi hrana koja je pogrešno uneta u organizam, a to sve mora da se razgradi do voćnog šećera, jer jedino prosti voćni šećeri mogu da se koriste u našim ćelijama. Znači, alkalizacija je zeleno, i evo, izguglajte, verovatno si Marija ti pričala o tom, ne verujem da nisi, nisam stigao da pogledam sve tvoje vide, ali alkalizacija. I kao što se, ako se desilo da je vaš organizam zbog nekakvih problema koji su stvoreni, znači bilo nekakvim fizičkim agencijama, mogu to da bude i ovi siromašeni uraniju, može da bude i neka hemijska jedinjenja, mi uopšte ne znamo šta jedemo u tim, od toliko aditiva, od toliko konzervanasa, veštačkih boja, kad sam čitao ono, e ovo, e ono, pa tu se ne zna koliko je njih kancerogeno. Znači, ogroman je broj tih, da kažemo, aditiva koji su kancerogeni. Prirodna hrana bez svega toga će dovesti, znači naravno zračenje, pogotovo ionizujuće zračenje može da izazove problem, ali isto tako mi, ako smo pod stresom, mi automatski zakišeljavamo svoje telesne tečnosti i sebe vodimo u kancer samo time što smo pod stresom. Ako je to neki psihički bol, ako je neka velika tuga, ako je, znači naravno, stres, strah je najpogubniji, da kažem, od svega toga, i nije slučajno što se implementira strah preko medija. Znači, to je sve pogubno i jedini način je da živimo u skladu sa prirodom. Ne možemo da, mi smo deo jednog velikog organizma, mi smo, znači, to 72% naše vode je u jedinstvu sa celokupnom vodom koja postoji, i mi, ako ne shvatamo tu jednotu, sve jedno, jedno je sve, sami ćemo sebi napraviti problem. Ali ako smo napravili problem bez ikakvog straha i panike, shvatimo da smo iz nekih razloga ušli u problem, ali da možemo da izađemo iz problema. Ako obezbedimo alkalizaciju sredine, telesnih tečnosti, onda ćemo moći ponovo da vratimo sve te oblike života koji su prešli iz, da kažemo, ljudskog u biljni ili gljivični, možemo opet da ih vratimo kao što su se transformisali i kontratransformaciju da napravimo i da ih vratimo u ljudske ćelije i da se iscelimo. Znači, kao što je naše telo može da napravi tumor, isto tako može da ga razgradi. I da kažemo još jednu stvar koju bi ovako pomenuo Anita Murđani, žena je umrla od kancera, znači doživjela je, znači umrla je, ali njoj se desila klinička smrt, ona se vratila. Ona je doživjela duhovno iskustvo koje je trebalo da doživi, tu je rečeno šta treba da uradi. Kada se probudila opet, kada se vratila, znači ono, kada je ponovo u život se vratila posle te, da kažemo, perioda kliničke smrti, ona je bila zdrava. Znači, apsolutno je moguće promeniti sve, ali je samo potrebno osvestiti to bez straha. Naš jedini problem je neznanje. Znači, ljudi, učite i samo učite, ali zaista na ovakvim kanalima i uopšte, znači, evo, priča se na sve strane, znanje je lek za sve. Neznanje je uzrok svih bolesti. A šta da nam nekad nas uče u školama, pogrešno za početak? Pa to jeste problem, zato što, recimo, ako smo mi učili u školi da smo mi na vrhu lanca ishrane, što znači oni su nas učili da smo mi moramo, da mi smo svašto jedi, sve jedemo i to. Međutim, ako ja sad gledam prave mesojede u prirodi i prave lešinare, lešinari jedu samo kad je mrtvo. Znači, već raspadajući leš, meso jedi samo dok je još poluživo. Znači, njima je krv ta važna. I recimo medved uzme ribu i proguta je celu. Znači, nema tu, znači to nema ni termičke obrade, nema ni da se začini i to. Znači, oni su nas napravili da mi se ubedimo i da pričamo da smo mesojedi, da smo svaštojedi, to mi smo sad postali plastičari, jel te, ima puno plastike u hrani, mislim da se ne lažemo, ali poenta je da mi u stvari uopšte nemamo to ponašanje. Ja nikad kad vidim mačku, ne ide mi voda na usta, niti ću da pokušam mojim zubima da kravu neku napadnem i da pokidam meso, mislim, pošto je to nemoguće, prosto nemam tu fizionomiju. Mi jedemo živo meso kao mesojedi. Pa ne, ali nemam ni fizionomiju lešinara, ali
ljudi misle ako je to termički obrađeno i to je ta droga, ja to zovem, to je droga, ljudi postaju zavisnici ovaj, tako kad je nešto prerađeno, kad se promeni hemije, jer nama odgovara za dobro zdravlje, znači sve što je sirovo, znači voće i povrće, lisnato, koje je sirovo i koje je hemija ta, koja je prirodna, odgovara našoj biologiji. A sve to što se kuva, što se prerađuje, to se menja hemija. I samim tim će drugačije telo da reaguje na tu hemiju. I zato sam ja, kad sam prevodila, najviše sam susretala ljudi koji su se izlečili na sokoterapiji, koji su se izlečili na sirovom voću samo ili na sirovom povrću samo. To su bili ti slučajevi gde, ono što smo pričali, znači taj kiseonik, koliko je važan. Ako mi imamo, ako su neki reči, u Italiji neki lekar je lečio sa sodom bikarbonom, ja. Dakle, znači, sve to što onda u Čileu su lečili rak sa hlordioksidom, znači, to su sva u prirodi što sadrži kiseonik i kad se unese u telo i se da intravenozno, onda to pomaže telu da povrati taj balans, da se povrati telo u ono što je bilo. Jer sve, mi se rodimo u stvari sa parazitima, sa svim tim, i gljivicama i to, i mi, ono, to je onaj pleomorfizam što su se raspravljali Pasteur sa svojom idejom mikroba da su naši napadači, a Bechamp je govorio da nisu, nego su ovaj, da smo mi deo, da su mikrobi deo nas. Tako je, da ne možemo je to. Tako je, i to kad kažu kao patogeni mikrobi, oni ne postanu ni patogeni, oni se samo prilagođavaju, naše telo to prilagođava po potrebi, ako je zakiseljen, ako recimo kandida, svi imamo kandidu, ali nemamo svi i simptome da kandida pravi problem, ali kada ona pravi, kad krene previše trovanja, pa kandida krene da pravi više kolonija da bi pomogla telu da se spasi, da preživi to trovanje, tada nastaje problem. I onda treba, ali opet se sve svodi na uklanjanju tih otrova, znači iz tela. Znači to je najvažnije, da se uklone otrovi, da, i da se pomerne, čišćenje. Da, čišćenje. I onda taj imunni sistem se povrati, jer ja sam primetila u raku i u autoimunim bolestima i u autizmu da je sve povezano sa imunnim sistemom. Da se jednostavno taj imunni sistem isključi, kod autistične dece definitivno problem sa jetrom, ona prestane da pravi glutation i onda ne izvlači teški metal iz tela, a mi smo, znači, aluminijum imamo svuda ubačeno. I ono što sam htjela da naglasim, ja stalno kad mi se neko javi da pita za lečenje ili raka ili autizma, ja obavezno kažem da ne mogu da se leče na kupovnim proizvodima veštačke hrane koja sadrži, koja kao da je napravljena u laboratoriji, znači kao da je neko pravi u laboratoriji toliko brojeva i stvari, da to prosto, to je takva hemija koja apsolutno naše telo ne prepoznaje. Jer ako mi krećemo tako, smo mi biološka bića, mene ne plaše mikrobi u kuhinji ako mi ostane hrana ili nešto. Mene više plaši ako imam neki otrov s kojim sam ja to nešto čistila. To mi je veći problem. Tako je. Da, to je. Ako sam ja dobro razumio, ja moram da se umešam ovo što je Marija rekla, to znači da je jedina prava hrana bi bila pršuta, šunka, kobasice, slanina, kule, jer to su sve živa mesa. Ja moram da postavim sa dvoma herbivorima, pošto mi jesmo zaista omnivori, ljudi jesu, ne bi se složio i nije tačno. Lodo jedi. Da zubi vam upravo govore o omnivornom prirodi, znači imate i očnjaci su vam zubi koji su predviđeni za kidanje mesa, jel? Drugačija morfologija zuba kod biljojeda, drugačija je kod mesojeda. Mi smo negde na polovini. Ali ja moram samo da postavim pitanje, vi ste rekli biljke. A šta ćemo? Rusi su imali jednu sjajnu, uspešnu kliniku za vreme komunizma, gde su upravo, gde je stajala tabla slanine, tabla šunke i svaki pacijent je mogu da jede koliko je hteo i kako je hteo. Šta ćemo sa time? Oni su imali isto sjajne rezultate u lečenju tumora. Na toj ishrani? Samo su da, to jeli? Da. Znači to je bilo. I prosto mi je nejasno, možemo mi da se složimo, ali volio bi sad da mi to malo pojasnite. Kako, evo ja znam nekoliko bolesti koje prosto ne možete da izlečite na biljnoj hrani. Prosto treba vam energije, treba vam energije koje vam daju mast. A tako, mast je kao deponovana energija, prosto to ovako u larenom semenu, na primjer, u lešniku ima 60-65% masti. Kako hoćeš, znači masti imaš unutra. Mnogo više nego životinji. Što se naših zuba tiče, ja razumem da ljudi imaju različite shvatanje, da mogu i da
tumače naše zube na ili ovaj ili onaj način, ali ja bih svakoga koji razmišlja o tome da mi možda imamo jedne zube za predatore, da jedemo papamo meso i ove druge zube, ne znam, da meljemo valjda biljna vlakna, ja bih svakom preporučio lepo da uzme ovo jedno prase, što već jede, razumeš, i da pokuša neobeđeno da ga pojede. Znači, ne nožić, znaš, ne žiletić, ne malo temečka obrana, ne malo udramo čekićem po tom, nego eto, ako smo mi mesožderi, okej, ajde da vidimo da li mi možemo da pojedemo to živo, odnosno mrtvo je tako, ali neobrađeno prase. Ja lično nisam probao, moram priznam, možda mi ide, možda mi ne ide, ali evo, obećam idući put kad budem bio na selu, ako neko bude pravio čvarke, obavezno ću kad ga zakolju da probam da zagrizem, pa da vidim koliko mi vremena treba jedan deo mesa da otčapim, bit će mi zadovoljstvo čak i da to snimim, pa da pokažem ljudima, tako da ne znam što se toga tiče. Ali, znači, to u vezi toga da li jesmo, nismo omnivori, evo napričam jedan mali eksperiment. Dobro, sad vidite, doktor, ja se izvinjam što spekulujem, ali sad to stvarno karikirate, prvo nemoguće je posle 50 godina jedenja relativno mekane hrane, kada vam, znači, sama muskulatura, ceo aerofacijalni sistem vam nije prosto naučen, nije nabildovan da vi možete odgrizete, a nije tačno da ne možete pojesti sirovo meso, eto, probajte na selu, možete jesti kožu i postoji ljudi koji vole. Čekaj, onaj tatarski biftik, on je valjda od živog mesa napravljen. A valjda je tatarski biftik od živog mesa. Da, jeste, to se koristi sirom. Jahali su, pa su ono meso, maceracija neka bila. Nije baš da ne može da se jede. Znači, ajde, trenirajte malo makanje. Pazi, nisam siguran. Što je dobro izgleda. Prvo, prasali 10, pa će već naći. Ovo su sve moji zubi. Znači, kako su sve moji zubi. Tako da ne znam šta se radi ti 50-50 godina, ali nešto sam igla dobro radi, nisam izgubio zube. Ali, šta sam tako kažem? Vidi ovako, razmišljam samo ovako. To sirovo meso, tako, eto, neobrađeno da se jede, ne znam koliko bi mi bilo ukusno, ali znam da mi koristimo razne začine da bismo to meso namočili ukusnim. A te začine koje koristimo su opet biljke. Da. Znači mi koristimo biljke da bi nama, naše meso nama bilo... Tamo meso nema nikakav ukus. A ne, ali nije... Uvano meso, to je ukus mesa, znači samo u vodi. Što ne znači da cica maci možda meso ima fantastičan ukus. Da. Pravi meso jedino da. Ne, ali ako već pričamo o mesu, s obzirom da to ipak leš u pitanju, pošto je to mrtvo, znači apsolutno ne sadrži, ako mi znamo da se naše ćelije hrane kiseonikom, vodom i sunčevom energijom, to je znači više od 95% je hrana za naše ćelije, gde mi to imamo? U mesu ne imamo, ali imamo u voću. I zato je nama voće glavna hrana. Ja na voću, ja najviše volim voće. Ja volim ja i salate i to, ali voće mi je bilo. A inače sam bila kao dete zavisnik mesa. Znači, toliko sam bila zavisnik da sam tražila 3 puta dnevno da ga jedem. I ako slučajno za ručak ne ostane za mene, ja neću da jedem. I moja mama se uplašila i nije razumela, ona žena odrasla i jela jednom nedeljno meso. Znači, ona nije razumela to moje opterećenje sa mesom. I onda je ona dala mi, sećam se, imala sam 13 godina, dala mi je knjiga Rika za raj. Ja sam pročitala tu knjigu, ona je bila pevačica. Kako, posle saobraćajne nesreće, kako se izlečili, ako su lekari rekli, nema šanse, ona je prohodala i jako je pljuvala po mesu. Znači, to je bilo, i ja kako sam pročitala tu knjigu, dete od 13 godina, znači ja sam odjedan put počela svima držim predavanja da ih ubeđujem kako možete to da radite. 13. To te zanimalo sa 13, a? Pa ne, moja mama je htela da mi skrene pažnju da sam zavisnik. Ja sam bila zavisnik od mesa. I to ne samo meso, to moralo da se soli pre nego što ja to probam, ja to zasolim, plus. Znači, i onda posle te knjige ja sam mesec dana se skidala s mesa, to je ipak zavisnost, i izbacila skroz so. Ali mesec dana mi je trebalo da ja promenim taj ukus da mogu sad recimo jedan paradajz bez soli. Da. Ili bilo što drugo. Znači toliko dugo to treba. E, i onda sam to promenila. Ali voće je, zato i kažem, ovi svi što su se izlečili, zato što voće sadrži kiseonik. I zato na sirovoj hrani mnogima bude mnogo lakše. Imam ja dosta tih klipova prevedenih vezano baš za sirovo. Ali da si imamo paradajz kad se pogleda, na primjer, što se tiče antiinflamatornog, znači protivupalnog dejstva paradajza na mozak, ispostavilo se da kada je skuvan paradajz, da ima bolji učinak nego sirov. Isto važi za šargarepu.
Da. Tako da možda nije tako da baš stvarno mora sve da se jede ovaj... Ne, sirena. ja ne moram. Može. Grepa je, pošto je na liposolubilna, ono samo ako se dvijeste ili prži na masti. Uh-huh. Odnosno ulju, ne u vodi. U vodi nema ta svojstva. Uh-huh. Uh-huh. Pa dobro, vitamin A traži masnoću da bi mogu da se apsorbuje. Tako je, tako, liposolub je rastvara sve u masnoći, da. Tako da, da. Što si rekla... pa ne, ja koristim na pari. Da uživam, je li tako? Pa jeste, znaš? Apsolutno. Ovaj... Ja kad pravim nešto da nije sirovo, to ja onda na pari to stavim. Znači, volim, mislim, sve je stvar navike, jer ja sam ipak to menjala, znači to su bile velike promjene u ishrani kod mene. Znači, to su moja iskustva neka. A vezano s mesom i proteinima, pošto to je glavna priča da nama trebaju ti proteini. Ono što ljudi ne znaju da te životinje koje mi jedemo, koje su biljojedi, one te proteine prave od aminokiselina iz biljaka. I sada, oni neće nama da kažu da, recimo, ta životinja koja je napravila te proteine, da mi sad naše tijelo, kad unesemo proteine, mi moramo sad njih da razlažemo na aminokiseline da bi napravili proteine naše ljudske, jer nisu isti kao životinjski. I oni to nama ne pričaju. Onda ja sam gledala tu kinesku studiju. To je tako trošnje energije koje je potpuno nepotrebno. Tako je, znači, zato se tako dugovari ta hrana. I zato je Đoković, recimo, prešao na sirovu hranu, zato što je shvatio da ima mnogo više energije. Ja, pošto sam bila kod doktora Četovića, pa sam ga i pitala, i on je meni isto rekao, kaže, pa ja veruj mi, kaže, ja kada igram fudbal sa dečacima od 20 godina, kaže, ne mogu oni bolje od mene, oni na pici Coca-Coli, a ja sam na sirovo, jedem voće i povrće, i a to primer. Je samo zato što ne jedete kavurmu, jaret, jer ona je ubedljivo najbolji izvor snaga. Jaret, moraš da mi daš da probam, pazi, ja volim sve da probam. Da. Znači, ja sam džanki za te stvari, ja sad svesto nemam tu frižideru, pa onda i malo jedem, ali ako ćeš kavurmu, ovo je jareću. Evo, ja se prijavljam odmah, peške dolaze. Ja sam nekad radim, ono nosio kuklinac, da bi šta je, šta god da pojedeš, posle sat vremena si gladan. E, jedino, kad se pojede pročenice kavurme, a ima sad i to objašnjenje zašto su te vrste mesa, znači, jagnjetina i jaretina mnogo kvalitetnije od svinjetine i nekih drugih. Ali to ćemo jednu drugu emisiju, vidim da ste vi upadnete me mrko. Ne. Mi pričamo o tome ja sam kako bivši zavisnik mesa, tako da, ja razumem. Meso sigurno nema mesta. Znači, to nekad da, sebi dam, ja tvrdim i stvarno se razvalim od mesa i uvek sam umoran posle toga. Jeste, apsolutno, pa varenje traje jako dugo. Znači, ako hoću nešto da istražim, da sagledavam, da radim, da zapišem, da, znaš, upotpunim nešto, znači kad pojedem meso i tako dalje, ja sam samo za što kažeš američke serije. Da. Znači neka laka literatura, mislim, to je to. Kraj priče, kad hoću nešto da radim, a jedem, onda pazim upravo da ne uzem ništa što će mi da mi stvori umor, što važi isto tako za sve proizvode koji imaju u sebi gluten. Znači, definitivno, fenomenalno se osjećam od tog glutena. Znači. Ali odmah dobijem posle toga kaznu. To je isto droga, da. Fenomenalno osjećam ako popijem. Znaš, imam toliko drugo, fenomenalno se osjećam, ali dolazi posle toga da platiš još ako vežeš više dana, isto to važi za namenice, ti vezuješ više dana. To vezivanje, očigledno, čovjek ako obrati pažnju na to, dovodi do toga da se više ne osjeća u fulu da mu radi mozak. Da, pa i ono što smo pričali o postu, recimo, u toku dana, da li treba tri puta dnevno da jedemo ili pet puta, ili jednom ili dva puta. Meni iz iskustva, ja se najbolje osjećam ako jedem jedan, dva puta. Ako jedem pet puta dnevno, onda sam već umornija, zato što organi za varenje konstantno rade. A ta regeneracija, znači, prevela sam jednog naučnika koji je objasnio, znači, postoje dva načina regeneracije naših ćelija, a to je, odnosno našeg DNK, to je, znači, ili ono kretanje, znojanje, znači, trčanje, bavljanje fizičkom aktivnosti svaki dan, ili post, znači, gde se ništa ne jede, samo se pije voda. Znači, ta dva načina pa ko šta hoće. A... Čaj. Da. Tako da svako to može. Jer oni su nekada davno, tako on rekao u tom klipu, oni su lečili epilepsiju. Nekada davno, u vreme Rimljana ili šta znam, tako što stave čoveka, zatvore ga u sobu, ne daju mu ništa da jede. Jer su mislili da su to neki đavoli ga napali, pa tako. A u stvari on se regenerisao, odnosno telo izbacivalo te otrove. Post, to je čišćenje. Tako to. E. Tako da ti postovi definitivno, ja zato uvek kažem ljudima probajte, ništa, šta vas košta da probate, ja sam, ako neko eksperimentisao na sebi, to sam ja sam sve živo isprobala i videla šta odgovara, šta ne odgovara, ali samo kad sam počela da slušam telo svoje, koje signale mi šalje, znači bila sam pušač, znači pušila sam,
u jednom momentu telo poslao signal da ne treba to da radim. Ja sam to primila, shvatila sam da ne treba, ja sam bacila cigarete i više nisam pušila. Ali mnogi to ignorišu i onda krenu te bolesti kasnije. Jer telo daje signale tokom godina, daje signale polako. Te ovo zaboli ili ne znam šta, daje signal. Te glavobolje nije to prirodna pojava, Bože, ako neko stalno ima neke glavobolje, to čovjek treba da odmah da se preispita šta pogrešno radi, da pije dovoljno tečnosti, da li jede dovoljno voća, jer frutarijanci, recimo, oni uopšte ne piju vodu, oni samo jedu voće, dobiju vodu u tome, ne treba im voda dodatna. A mi moramo, ako jedemo, posebno ljudi koji jedu životinski proizvodi žitarice, koje nemaju u sebi vodu, oni moraju da piju puno vode. Znači, to je, mora neki balans da postoji. Pa dobro, ti frutarijanci, to je pitanje recimo da li uzimaju, da li ovaj dobiju dovoljno omega-3 masnih kiselina, na primjer. Pa to jeste, zato što oni kao riblje ulje, u stvari alge, alge imaju mnogo više nego ribe. Alge sam gledao opet, gledali su alge, bili koliko sad ima teških metala, znači alge, ima, toliko su zagađene alge, da kad pođeš na gram algi, ti si završio za mesec dana onoga koga bi smela da uzmeš unutra, tako da alge više nisu izbor. Da, pa samo one koje gaje organsko, znači na farmama, mislim, sve se sad svodi na to, jer u lečenju je jako važna organska hrana i neprskano. Ja ovde u Beogradu, znači, naručujem voće i povrće preko, znači, organska farma i još nekoga i dobijam neprskano, znam da je neprskano i velika je razlika i u želji koliko treba da pojedem tog voća i povrća i ima velike razlike. A za lečenje, znam, taj doktor Gershon, on je stalno naglašavao da mora organsko, ko želi da se izliči, ne može čovjek sa pesticidima da se leči. Kubanci rade u bolnicama, sve je organska hrana. Pa tako i treba. I to je baza. Tako i treba. A ovdje kod nas u bolnicama, tamo onkologija, ja ne znam, neko video što oni daju tim ljudima da jedu. Daju im beli hleb. Pa da, mislim. Daju im kubasice. Ja ono gledam, znaš, pazi, to je tercijalna institucija kao institut, znaš, eto, za onkologiju, mislim. Eto, medicinski fakultet, ja sam tamo bio 2 semestra, zbog radiologije, čini mi se, tako nešto bilo. I to je, ja ne znam šta kažem, mislim, znaš. Ne, prosto neverovatno da... Kao studentska menza, ništa, u čemu se razlikuje od... Pa lošije. Čak je i lošije, da. I ono, gledam, sve pravi zapaljenje tamo što daju. Ljudi imaju malignitete. A nekada su, recimo, ljude lečili suncem od maligniteta, znači, a u bolnicama nema sunca uopšte. Niko im ne meri D3, evo sad sve vreme sam spominjao par puta D3, znači treba D3 da se vidi. Evo sad u vezi ovoga, što je trenutno aktuelno, Kobajagi, najveći neprijatelj. Evo, Nemci su gledali da ako imaš 40-50 jedinica, što je malo, ali opet dovoljno, u odnosu na celokupno stanovništvo, da imaju 18 puta manju šansu da umru, recimo, od ovoga što nam pričaju trenutno, u vezi ovih virusa, znaš. Znači, 18 puta manje i to sa 40-50 jedinica, to je smešno. Treba bude 120-130. E sad, to što ljudi imaju 6, 7, 8, 10 jedinica ispod svake kritike i tole, to nije nikako merilo, mislim, šta ćemo se takmičiti između lošeg, lošeg i lošeg. Kada sam ja malo bolji u odnosu na onog lošeg, a ja sam loš, mislim, a sad se gledamo, pa možda nisam toliko loš, pošto ima loši od mene, mislim. Alo, hajde da je duratimo da budemo super, da sam ja super, da su svi super, pa onda vidimo što se dešava. Znači, apropo vitamin D3, znaš. Tako da, i druga stvar isto mora da se vidi da li čovjek ima dovoljno vlakna, mislim, vlakna su jako bitna, oni su gledali, na primjer, kao kako se ranije čovjek hranio. Sad ja nisam niti gledao te ispitivanja, ali, eto, gledajući, valjda, stolice, od pre 100.000 godina, ustanovili su da je čovjek jeo prosječno 80, 70, pa i 100 grama vlakna. A mi danas ako unesemo 10 grama vlakna, to je puno grama. Što nije puno kap, znači isto kod vitamina D3, naprosto nemaš dovoljno. A vlakna su nam potrebna za bakterije u našem mikrobiomu koje one se hrane sa tim. A apropo mesa, otkrili su da su gladijatori bili biljojedi, mislim, znači jeli su... Da, da. Te onaj... Ti se toliko tukli jer su bili glavni. Rimska vojska je osvojila tadašnji svet samo jedući žito. Znači, žito su imali onim kožnim kesicama, a vodu su nalazili gde god izvori bunari. Ali znači, samo su jeli ono... Cela zrna, cela zrna. A jeli su cela zrna, znate zašto? Naravno, to je žito bilo ono organik. Znate zašto su jeli cela zrna? Vrlo vam je prosto. Nema tu mnogo mudrovanja.
Zato što tek u četvrtom leku počinju da se koriste hlebovi i mleve rezerve. Znači, on je prosto nije imao ništa drugo. To je jedno. Ne, ali to je način da se čuva hrana i da se da traje koliko god treba da traje. Ali on nije imao drugu tehnologiju, u tom trenutku nije, hlebovi se nisu pravili do 3. i 4. veka. Znači, tu nema mleve na obrašenom prostoru. I drugo, ne slažem se s vama da su Rimljani jeli samo žitarice. Imate aspicije kao veliko grijsko kuvari, sačuvani kuvari s toga vremena, moramo da priznamo da su oni bili najsličnije, recimo, kako bi mi rekli u Vojvodini kako se jelo. Mnogo su volili iznutrice, mnogo su volili te mešane stvari i tako dalje. Za vojsko koja je bila na terenu daleko od Rima i tako dalje, oni su, kad dobiju žitarice, to je bilo... Dobro, ne, žitarice u svakom slučaju i to što ste rekli suvo voće, sve se slažem, ali da prosto nisu oni imali hlebove, znači vjerojatno bi pekli hlebove i nosili. Pa evo ga tajin iz Prvog svjetskog rata, ako je očuvan, ono je originalno blaže, možete li jesti dan danas, ništa nije sporno.